Prijatelj emisije Vrtić Maček Garfield. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Ej, drugari moji, koliko sam tužan, samo da znate, posle jučerašnjeg pakla, kada nije uspeli, oni kolačići mi nisu uspeli, ne mogu da verujem. A profesor je toliko ljut da nije hteo mi da dođe na današnji čas. I rekao mi je, ama od tebe nikad neće kovar da bude, nikad. E, ja ću da mu dokažem i zato vredno seckam ovaj luk, hoću makar prvi raz da završim. I pre nego što on dođe, idem ja sa vama. Nadam se da neće da primeti moj zapalitis na sportitis. Idemo! Profesor Ivane, šta si nam pripremio za danas? Doco, danas će drugari iz vrtića Mačak Garfield da pokažu drugarima koji nas gledaju kako se igra voćna salata. Ajde vidi. Drugari, idemo da sakupimo voćnu salatu, da uzmemo što više voća i povrća. Prelazimo preko strunjače, skokovima idemo do voća i povrća, preko grede uzmemo jednu voćku i vraćamo nazad. Da li smo spremni? Dole smo, drugari, ruke pozadi, noge napred, idemo preko strunjače. Ovdje idemo na jednoj nozi, jedna noga, skok, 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 preko grede. Radimo jedan okret na gredi, uzimamo jednu voćku, vraćamo se, idemo druga noga, skok, skok, skok. Jao, i profesor Ivane, ovi naši drugari, mačočići iz vrtića Mačak Garfield, u ovom centru
Enfield se fenomenalno zabavljaju. A ja sam toliko drugari ogladneo od ovih Ivanovih i palačinki, i salata, i sladoleda, i sarmica. Tako da idem stvarno nešto konkretno da pojedem. Idem. Drugari, ali je ovdje sve šareno, pa ne znam šta će od ovog šareniša. A da vam predstavim jednu važnu personu. To je Nikolina Curafina. To je moja kuvarica koja mi pomaže da dobijem peticu kod mog profesora Mačka Garfielda, koji je učitelj kuvanja. Gde je Mačak? Macane, da vidim šta si nam to pripremio. Kakav je ovo recept. Dodaj mi, molim te, recept. Nikolina, da vidimo šta pripremamo. Hvala ti, Macane. Dolazimo na test. Kad završimo, da vidimo. E, šareni rižoto. Prvo stavljamo u veću činiju. Staviti malo tog interiornog pirinča. E, sada trebamo dodati sitno iseckani pilići specijal tomica. Zatim dodati sitno seckani brokoli, obarena paprika. Zatim dodati rendanu šargarepu. Zatim crvenu papriku. Zatim grašak. Maslinovo ulje ću ti ja dodati. Hoćeš ja da sipam? To i ja nešto, hvala ti. Zatim malo origana. Pa malo bosiljka. Pa malo soli. Ha, Nikolina je zdrava kuvarica. Jedva je dodala malo i malo bibera. Bravo, i to sad treba dobro promešati. E, hvala ti. Hvala ti, Nikolina, curo fina. Mogu ja da probam? Da. Joj, kako ovo izgleda. Sigurna petica kod profesora Mačka. Sigurna, hvala ti puno. Baci pet. Ali pre nego što kreneš, mora ti se zahvalim pošto si mi pomogla. Dobijem peticu iz škole kuvanja. Imam za tebe jedan poklon od naših drugara iz ordinacije Galerije Osmaka. Jer poslije jela šta se radi? Pere se zube. Tako je, peru se zubići. Zato si dobila čekicu da pereš zubiće. Jel može? Hvala. Hvala tebi što si mi pomogla. Ajmo da mahnemo našim drugarima. Ćao! Ma profesore, ma išao sam samo malo da odmorim oči od ovog glukca. Ma majke mi, nigdje nisam išao, majke mi. Jeli, profesore, te pitam nešto, a hoće od mene biti nekad kuvar? Pa da pravim sarmice, pa šenokle, pa štrudle, pa pite, pa zeljanice, pa, pa grašak, pa sočivo da pravim, pa da... Jel da, jel da? Jao, profesore, baš sam srećan. Jel kad me baka vidi moje kapčike, celjice, pa to će da bude fenomenalno. Znači, pa da pravim oči palačinke, pa fiu, pa ih okreću na jednu stranu, na drugu stranu. Pa da napišem svoj krem. I da se rade, mnogo se rade, stvarno, baš se rade. Leđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije, vrtić Mačak Garfield.